u prvom delu se, prvom delu sezone ja nisam bio, ne znam iskreno toliko o toj ekipi. Igrali smo mi pre 10 utakmicu protiv njih, iskreno trebali smo možda da dobijemo utakmicu, tu sam malo ja kiksno, iskreno da kažem, ali utakmica dve ekipe sa vrha tabele, bez nekog mnogo velikog značaja i za tabelu, a i rezultatski, ali mi idemo bez obzira na to da uzmemo 3 boda i da odemo na zasluženi odmor sa pobedom.